16. Novembar, evo pogledajte, avioni, celo nebo šaraju. Evo tu se možda 10 minuta nad Adom Ciganlijom. Evo pogledajte i sami. Evo avion, samo malo pre je prošao i to je toliko brzinom i to se šparta nebo. Evo, da ne isključujete mozak, nego da vidite da to nije ništa drugo nego zasipanje otrovima od ozgo. I to samo špartaju avioni. Evo, pogledajte, evo ga jedan još leti gore. Nadam se da se vidi dobro. Evo, znači tu sam bukvalno 10 minuta. Eto, ako nije 20 aviona prošlo, evo pogledajte tragove. Znači, ljudi moji, dozovite se pameti, korona je od ozgo, otrovi su od ozgo, truju zemlju na sve moguće načine i to nas niko ne pita. Evo pogledajte, ovaj avion, tu sam bukvalno 5 ili 10 minuta, evo pogledajte. Evo, ne budimo narode blesavi, ustajimo inače, nema nam spasa. Pogledajte sami, uverite se. Morate da se osvestite svi.